Kako su nam potvrdili iz policijske uprave Sremska Mitrovica, juče oko 17.30 na Bešenovačkom jezeru Beli Kamen, gde se trenutno i nalazimo, došlo je do utapanja mladića 92. godište sa područja opštine Odžaci. Pripadnici žandamerije su oko 20 časova izvukli beživotno telo mladića. Mnogi kupači koje smo danas zatekli na Bešenovačkom jezeru bili su svedoci jučerašnjeg nemilog događaja. Bio sam svedok, ja sam tu iz sela Šuljam, selo pored i mi se ovde svakodnevno kupamo, dolazimo, uživamo na ovom jezeru. Svedok sam kao i 1000 ljudi koje je juče bilo. Ne znam šta da vam kažem, juče desilo se, ne znam da li znate tačno mesto, ali tamo se desilo. Tako da, eto, žao nam je svima. Bila je policija, oni su pričali sa svedocima, neko kaže da je bio plivač, neko kaže da nije bio plivač. Neko kaže, u stvari većina kaže da nisu čak ni pili, niti bilo šta drugo. Jeste klizavo, to sve stoji, ali na taj način, da neko sedeo, da se spustio dole, da se na taj način udavi, to nije realno. Čuli smo hitnu pomoć, imamo tu vikendicu nekih 200 metara odavde. Čula sam naknadno od devojke koja radi u kafiću, koja drži kafić sa ocem, da se utopio neki dečak, mladić od 27-8 godina. Znate, mislim, ovo nije uređeno kupalište. Da li vam je strah, evo imate i dete da se kupa? Jeste, kako da ne, ali tu s nama u prisustvu, jel, ne, lepše polovine što bi rekli njega, on je isto tamo dan, da onda samo malo tako priđemo blizu i vratimo se nazad, ne idemo ni daleko, ni duboko. Kako nam je rečeno od predsjednika mesne zajednice Bešenovo, ovo jezero je u stvari rudarski objekat i kao takav tu je zabranjeno kupanje, što je potvrđeno i od nadležnih za taj objekat. I zato apeluju da se koriste uređena kupališta radi sopstvene bezbednosti. Još jednom apelujem ovom prilikom da ne treba uopšte dolaziti na kupanje. Ono jeste lepo, jeste sve prija u ovim vrućinama, ali kad se nešto ovako desi, onda se sad svi pitamo zašto i zbog čega, pa zato što je to objekat, znači gde se izvode radovi, rudnik, a mi dolazimo da se kupamo. Dok je rudnik ne treba se kupati, kad bude znači uređeno, da li će biti ili neće, ja to ne znam, ali kad bude uređeno, onda treba dolaziti na kupanje. Jezero Beli Kamen u Bešenovu je nekadašnji kop Laporca. Jezero je 80. godina krenulo da se puni vodom, da bi danas dostiglo dubinu i do 50 metara. Voda je čista i prozirna, pa je samim tim i privlačna za kupače, iako je na njemu zabranjeno kupanje, jer je namena ovog objekta sasvim druga.